Da nam se predstaviš, ime, prezime, godine. Ja sam Sanja Grujić, dolazim iz Sremske Mitrovice, imam 25 godina i novi sam učesnik zadruge po zanimanju zadrugara. Znači nisi model kao većina devojaka. Rekao Sanja? Grujić. Grujić. A Sanja šta je po rukama? Imala sam udes. Udes, jel? Da. Danas? Ne danas, pre nedelju dana. Pa ništa, vraćala sam se sa svadbe i zaspala sam za volanom. Jao. Dobro si ti prošli samo sa tim flasterima. Da, i sa ogromnom novčanom kaznom. Koliko? Ne bih da otkrivala. Znači, ono što zaradiš platit ćeš kaznu. Da, sam zbog toga. Nadam se da ću uspeti da zaradim. A čime se baviš? Pa završila sam za zubnog tehničara, ali trenutno se ne bavim ničim. Pa mislim sada sam zadrugarka. Čime se bavim, to mi je zanimanje. Novo. Znači, mama i tata su sponzori. Da, Ulaziš kao zauzet ili slobodno? da, slobodno. Veza u reality? Veze u realitiju možda, ali sam raspisala konkurs za ove koji će biti s polja pa me gledati u realitiju, da se prijave. I koji su uslovi za te koji budu gledali? A to Kakvi ćete treba da vidjeti budu? u profilu. Lep, zgodan, neophodan. A seks u reality? Ne, nikako. Zašto U nikako? realitiju želim da ostanem slobodna. Šta ti je motiv ulaska? Motiv ulaska? Pa eto, novčana zarada. Plati kaznu. Meni sad bode oči taj Gucci koji nosiš sa strane. Da? Ko je to kupio? Ja. Pa rekla si da nemaš zanimanje, da ne radiš ništa Ne, trenutno. nisam rekla da ne radim ništa. Rekla sam da radim, ali da mi je ovo sada trenutno zanimanje. A sad ti je ovo novo zanimanje. Da. A inače sam radila promociju i bavila se kostingom. Dok nije krenula korona, to znači da u Ovde poslednjih kod godinu nas dana... ili si negde preko radila? Ovdje kod nas, a u poslednjih godinu dana U Noksu? preživljavam. Šta? U Noksu si radila? Da. Da li poznaješ nekoga od bivših učesnika zadruge? Pa poznajem nekih par devojaka. Da li poznaješ Aleksandru Nikolić, Milicu Kemić, ona se radila Nadeždu Biljić. Nadeždu Biljić ne poznajem. Ona se također radila promocije. Aleksu ne poznajem, a Milicu Kemić poznajem. Kako je poznaš? Pa išla sam kod nje u frizerski salon Novi Sad, Sremska Mitrovica i Novi Sad su udaljeni 30 km. I u kakvim stadicima? Fantastično. Nije ti izgorela kosa? Ona mi je predložila da uđem. Ne, tačnije oporavila mi. O, sjajno. Sklona si estetskim operacijama, šta sve imaš na sebi urađeno? Samo grudi i usne. Ali mislim da će te svaki zadrugar poželeti tamo. Kako ćeš odoleti, kako da kažem, kako da se izrazim, muvanjem ili nekim udvaranjem, da. Misliš na tebe. Pa to je, pa dobro, mi smo tamo iz tih krajeva, ja sam jako blizu tebe, tako da. Ništa, želimo ti sreću. Hvala. Hvala. Ćao. Rekao